Koči! Kočimo! I da ste ljudi dobrodošli u još jedan video, ljudi, verovali ili ne, danas sam mislio da snimim kako Rada uči da vozi auto, tačnije ja ću ljudi da je učim, ali moramo da odemo na neko bezbedno mesto, čovječe, da mi ne bi, razumete, polupala auto, ali ja ne znam ni da li ste vi vidjeli moj auto, tako da moram da vam ljudi pokažem i snimim auto. Ćao komšija! Idemo sada da operemo auto, Rada će da snimi kako peremo auto. Kada ga operemo, Rada će da ga vozi tako opranog. Ukoliko bude nešto zeznula, imam dogovor s njom, jel tako Rado, da ću dati 200 evra. Tako da ljudi, nadam se da ćemo svi preživeti, nadam se da neće ubiti nekoga, zgaziti neku babu. Ljudi, da kažem, Rada ima položeno, tako da je vozila auto, ali nije dugo godina vozila, jedno 10-ak sigurno godina nije sela u auto, tako da ne znam kako će biti, vi ste tu da ocenite kako Rada vozi. Ja sam tu da je naučim, tako da svi ćemo malo nešto tu da pomognemo, pa ćemo da vidimo da li će Rada da preživi i da li ću ja da preživim, mislim ono kao, ja se tu vozim, meni je najgore, Rada vozi pa ono kao nije toliko teško, ja se vozim, mislim da će meni biti onako teže, ali dobro, vidjet ćemo ljudi šta će biti, idemo da peremo auto. I ljudi moji, došli smo u perionicu, sada ćemo da operemo auto, da pripremimo za Radu, da bude lep, ljudi moji, jer ne može Rada, razumete, da vozi prljav auto. I taman da vidite moj prvi auto, ljudi moji, znači kupio sam auto, ne znam da li sam nekom pokazao, uopšte je tako da ćemo snimiti auto, da vidite šta sam to kupio, moj prvi auto, pogotovo što sam ponosan na njega, zato što sam to kupio iz svog džepa, ljudi, nije ono kao mamin i tatin auto, razumete, nije, nego je moj auto. Tako da ljudi, idemo da ga operemo pa da Rada vozi. Ovdje ubacimo ovaj žeton, uzmemo pištolj i stisnemo ovdje na pranje. Ide! A morate biti svi ovako brzi, ide. Ovo nastavno me pravo, ide. Beremo ljudi dalje, ostane svi odvažiti. Ljudi, inače kada se vozite u autu, samo pustite ovu pesmu, slušajte sad i 30 godina sreće, ja vam garantujem. Pa sad ovo. Ne vidite ništa, cifre nam rastu, oči pune dima, rastemo brzo, ko oseka i plima, kartice sveš keš, virali hashtag, live-ovi pregledi, klasičan gangbang. I ljudi moji, stigli smo na lokaciju, odakle će Rada da vozi auto, mene je trema, ljudi, verujte mi, evo, srce mi kuca, ja ne znam koliko. Znači, parkirali smo se u neko naselje, ovdje znam da nema puno auta, povući ćemo je ručnu i izbaciti ovako iz brzine i ostaviti joj auto. Evo ovako da ti Rado pokažemo još jednom, premda znaš, ali par puta me je pitala, moram da je ocinkarim. Znači, skroz levo ti je kvačilo. U sredini ti je kočnica i desno ti je skroz gas. Bravo Rado, ovo ti vidiš volan, ovo skrećeš levo desno. Mali, znači, to ti ne radi, te. To je to, ovo ti je sedište, ovdje sediš kada voziš auto. Ja sam mislila sedim te u krilu. Ne moraš ovako da čučiš, to ne mora. Ljudi, mi ćemo ovako da preuzmemo, a Rada seda u auto, mene je strah, ljudi moji. Znači, bukvalno mene je strah, ona jedva čeka. Kako će ovo biti, ja pojma nemam, ljudi moji. Ulazim s Radom, ona ima položeno, ljudi moji, ali nije bezbedna za okolinu. Tako da ljudi, evo ga, Rada u akciji, ja ne znam šta će ovo biti. Nemoj samo da te trema slobodno, ovdje ga smotaš. Dobro, ubaciš sad u prvu, ovo ljudi moji. Polako. Ljudi, krenula je. Ljudi, jeste vidjeli koliko smo se iscimali? Rado, molim te, gledaj napred! Dobro, čekaj da se vežem, brate. Ti govori sam pravo, dobro. Joj, ljudi, brzo, pojas, ljudi moji. Joj, ja ne znam da ga vežem. Ja nisam vezala pojas. Brate, nije vezala pojas. Ljudi, to ti je glavno! Sad ću da zovem policiju, ljudi, nije vezala pojas, a sela je u auto. Ljudi moji, malo brzo ide, koliko ide? Idem 30 na sat. Ide 20 na sat, to je brzo, previše za Radu. Brate, pišti pojas! Čekaj, sad stavim. Ljudi, malo sam se, nemojte me hejtati, ljudi, usro sam se stvarno. Ljudi, evo ovako će da naš auto izgleda posle Rade. Marš. Sad, žmigavac desni. Čekaj. Polako na kvačilo. Čekam, ajde pojas, aj. Ljudi moji, stali smo to. Kad stojimo znam da mi ne može biti ništa. Ček sad da krenemo. Ljudi, nastavljamo dalje.
Dobro, ide, ladno skrenula, ljudi. Ladno je skrenula, alo, idemo. Daj, prekid da se dereš. Evo idemo, ljudi, nemoj ljude gaziti. Ljudi, imaju neki ljudi na putu. Dobro je, sam pravo idi. Ja ću ti reći kada skrećemo, bravo. Ne, ovdje imaš prvenstvo. Ćao djece, ljudi. Ljudi moji. Vidi, ležeći 50 na sat prešlo ljudi. Kaže da će, evo desno tu. Prebrzo skrećeš, prebrzo skrećeš. Ne skrećem, prebrzo. O te nebo, ovo je prebrzo, vidi ovo. 20 na sat idem, šta ti? Pa što ovako ideš levo, vidi. Ajde naprijed. Ljudi, za malo nas neki lik nije opizdio u belim kolima, znači ovo je, ljudi, ja sam istraumiran. Meni Šta je s tobom? Šta je sa mnom, ideš ovako, niti to auto na sudaranje, ono polako, malo odi kroz naselje. O, brate mili, evo idem ni 30. O, ljudi, zaboli me glava, brate moj. Kad se dereš ko lud. Što zderem polako, idi sad na polako napred. Kad skrećeš polako, skrećeš, ne skrećeš u 30, 40, skreće čovječe 10-15 na sat. O, ljudi moji, znači ja ne znam. Znači, napravit ćemo jednu nagradnu igru gdje svako ko, vidjet ćemo, znači izvući ćemo neki komentar ili neko ko bude sabovan da se provoze sa Radom u autu, a vi napišete da li bi smeli, ljudi. Nemoj toliko blizu ivice. Pa nisam blizu. Ljudi, gledajte koliko blizu ivice, ne vidi se ivica, brate. A ovdje, pa ne ideš posred srede, ali... Gdje da idem sad? Koči. Sad ideš ovdje. Aj probaj što sporije da skreneš. Gdje? Ovdje, desno. Ljudi, ne gleda ona ni levo, ni desno, ona sam skrenula. Gledam kad priđem, ne moram da stanem svaki put. Pa nisi pogledala. Ješam. Nisi. Evo, iznervirala se. Gdje još sad? Desno. Desno, levo ti je slijepa ulica, polako sad tu desno, moraš pogledati levo tamo, aj pogledaj. Ljudi, recite, ali pogledala, nisam vidio. Ovo je stop, moram stati. Dobro, u prvu ubaciš, bravo, ajmo dalje. Da ode u šušmare, ljudi. Dobro je, preživjeli smo. Evo sad ide auto. Ljudi, auto ide ispred nas. Ne, beži malo Ma neću! O, brate. Baš je žena ispred. Beži od žene, ali napravi 2 metra, ne znaš da je pijana. Možda je pijana, padne ispred kola. Oj, ljudi, gledajte, tresu mi se noge, gledaj. Učiš skroz, zakočiš. Bravo, ubaciš u prvu, bravo Rajka. Ajmo, levo, sad možeš polako, Miki. Desno sam dala što desno, da, desno sam i mislio da skreneš, to sam rekao. Ajde, pazi, ležeći ovdje. Opa! Što vidi u trećoj, bravo Miko. Tela sam u... Tela sam u prvu. Ljudi, izgore mi motor. Nije ništa. Vozila u... Nemoj da su bacio. Znači, nemoj da su bacio to. Ljudi, u trećoj preko ležećeg, vidi deca, tu moraš jako sporo da voziš. Dobro, sad deca iću polako. Ajde, jako, još sporije od toga. Još sporije deca idu, moramo da pazimo na našu generaciju novu. Bravo, sporo, vojnika ne smiješ da zgaziš, on vadi pušku i zolju i digne auto, ajmo polako. Znači ljudi, sad sam se dogovorio sa Radom, vozi do kuće. Šta misliš, kružni toko će proći? Brate, te kružni, sad sam se setio, sigurno da možeš? Da! Joj, ljudi moji, mene stvarno panika me hvata, brate, nemate pojma kolika. Ljudi moji, znači imali smo situaciju, haos, znači Radi, nisam snimio, Radi krenuo auto unazad prema ženi, da nisam povukao ručnu, ljudi, znači bio bi haos. Dobro je, preživjeli smo, idemo dalje, idemo prema kući. Koči! Ideš unazad. Hoću da krenem, a on ide zato što u polako... Ljudi moji, znači, ja sam gola, ljudi, voda, ne bi mi verovali, desni žmigavac sad. U drugu. Ljudi moji, nikad ovakav stres nisam doživeo. Sad znam kako i instruktorima koji svaka čast, znači svakom instruktoru, ako neko gleda koji je instruktor, svaka mu čast, veliki respekt za taj posao, ljudi, jako je veliki stres. Ja znam, imaju komande sve i tako dalje, ali bukvalno nije lagano, ljudi, nije lagano. Eto, ja sam u par slučaja morao da povučem ručnu, da ne bi bilo, ne daj Bože, nešto, tako da ljudi, vozi Rada polako do kuće. Ok, kad vozi, kad ide, ali kad treba da staje i kad treba da se uključi u saobraćaj, jako je, ljudi, onako stegnuta. To moramo da probijemo, ljudi. Preživeo sam. Polako idemo, ljudi, prema kući. Znači, mi smo na ovom sad drugom ulazu, trebamo da skrenemo levo. Iza nas, ljudi moji, nemamo nikog. Tako da je GG, ispred nas nema nikog, GG. Rada će sada skrene levo. Na kočnicu, Rado, polako. I sad skreći, slobodno. Dobro je, ljudi, ušli smo u ulicu. Sve smo bliže kući. Sve sam sad sigurniji, lakše mi je, Rada vozi.
Dobro je, sad smo 10 dalje. Mimi! Ćao Mimi! Ljudi, za malo, znači Jelkicu nije udarila, niste vidjeli ovo. Znači ovo je... Kako tebi izgleda? Nije izgleda, ovoliko si prošla, ovo ljudi, evo moje. Da, prođi samo napred, evo možda i ga parkiraš challenge. Ljudi, evo stigli smo kući, bezbedni stres koji sam ja doživio, ne možete verovati. Rade će sad da ga parkira, mislim da je stala dobro. Mislim da je stala ok, sad ubaci. Idem gore. Ideš desno, dole, bravo. I sada pun motaj, pun. I sad ideš u reverse, ajde. Evo ljudi, idemo na polako, pošto imaš kuću, tu ako se zabiješ, ode nam i fasada i sve u pičku mater, izvinjam se ljudi, ajde, idemo, ne, ugasi se. I evo ljudi, da vam snimim kako Honda izgleda, sada kada smo je oprali mogu da je lepo i snimim. Evo ljudi, znači to je moj prvi auto, tako da ljudi, evo da ga malo snimimo da vidite kako izgleda, vi obavezno ocenite u komentarima šta mislite. Znači, ima jako puno prostora što se meni mnogo ljudi sviđa, znači jako puno prostora u autu, bukvalno za neka putovanja, za nešto je fantastično ljudi moji, evo kako od nazad izgleda, tako da ljudi, to vam je to! Mi ćemo da ga parkiramo umjesto Rade i onda ćemo sve utiske da saberemo i da ocenimo kako je to Rada danas vozila i da damo neku ocenu, tako da ajmo da ga parkiramo sve. I ljudi, vratili smo se kući, živi i zdravi, hvala Bogu. Rado, kako bi ocenila, kojom ocenom, kako si vozila danas? Od 1 do 10. Pa ajde, prolazna šestica. Prolazna šestica, pa isto ljudi, isto. Jedna petica, šestica. Tako da ljudi, ocenite vi kako je Rada vozila u komentaru. Obavezno se subscribeujte na kanal, idemo da pokidamo te subove i te lajkove, krenuli smo ljudi jako i oštro, hvala svima koji prati i podržavaju kanal. Uskoro mnogo jaki klipovi, tako da ljudi, hvala što ste pratili klip, voli vas Ralf najviše na svetu, šta se kaže za kraj, ćao!